Ako sad mi uzmemo recimo ovde fudbalere, što meni kažu, ali ja imam 58, je li to dobro? Ja kažem, za naš fudbal je dobro. Kako mislite? Pa rekao, evo, to je negde prosek. Znači, ja to radim jako dugo, 15 godina. Otprilike sada, nažalost, naši seniori, recimo u fudbalu, postižu uglavnom većinski između 50 i 60, znači neku potrošnju kiselnika. Aha, kao šta je dobro? Pa rekao, sve je dobro i poželjno da mora ide preko 60 za vrhunski fudbal. Zato što niko u nekom ozbiljnijem, da kažemo, takmičenju klubu, ajde kažemo, znači Premier Liga ili ne znam Španija ili tako dalje, neće da te gledaju, bio ti virtuos sa loptom, ako ti nemaš potrošnju debelo preko 60, što se kaže, jer on zna da ti onda nećeš moći da trčiš 90 minuta. I džabe što svašta nešto znaš da uradiš sa tom loptom, kada će te pojesti anaerobija, eto, u tom 60. minutu i on narednih 30 minuta ne može da računa na tebe, jer su ti teške noge, jer ne možeš da ostvariš sprint, jer onda gubiš i na koncentraciji, onda postaješ, znači, trapav, kasniš, znači, u reakciji, u duelu ne možeš da stigneš ovoga, kamo da ga prestigneš i u tom kontekstu samo vidiš, znači, pad u tim performansama, znači, sportskim.